I pored svima ljudi, ja nas u epizodi Minecrafta i danas ćemo igrati Minecraft na serveru sa mojim drugom koji je najavljavao ovaj kanal u preprošlom klipu. I čao svima ljudi, danas ćemo igrati Skywars na ovom serveru, IP od servera ćemo ostati u deskripciji, tako da možemo da krenemo. Ajde, kad kažem sad skačemo. 3, 4, sad, ajde. Jesi, ušao si. Ovu mapu volim. I ja isto. A ne vidim te. Nije tebe. Ajde, čuvaj se tu, zagradi se i kad ja kažem sad idemo na centar zajedno. Jel si ono da ide ravno ili ima kao da moraš parkour da prođeš? Čekaj da se prvo opravim pa će da vidim. Pa vidiš brate, Prvo iteme da popis, čekaj. Ajde, pa se da neko ne napadne dok ti kupiš te iteme. Pazi. To je to, pokupio sam. Vidim, ima neko na centru već. Čekaj, nemoj da ideš na centar. Neću. A ti si se zagradio? Jesam. I odgradio. Ne znam ko si. Evo, skačem. A čekaj, brate, gađamo je sa strelama. Au. Ajde, brate, pogodim. Šta mi je bre sad kad snimam, ne mogu da pogodim nikog. Dobre. Nemam pojma. Ne znam. Ti si čak tamo na onu drugu stranu, valjda. Izgleda. Evo im nekog lika, ja gađam ovog lika ovdje. Pa ja ga gađam. A znači ti si skroz tamo. Znači ti moraš da pređeš parkour, imaš tu često, otvori ga brate. Sad ću. Pa, čekaj. Vidim te, okej? Ajde polako na centar, pazi da ne padne. Čekaj da se opravim prvo. Ajde, ja idem polako na centar. Okej, full oprema. Ide neko tebe. Ajde. Evo me. Pazi samo da ne padneš dole. Ja sad kad pazim neću baš da padam. Nemoj tako. Okej, evo. Gađa dakle. Ili da napadamo nekog, šta kažeš? Ovaj enchantuje. Pazi da te ne udarim ja tebe. Pazi. Da li ti idemo na njega? A ne znam brate, enchantuje. Pa bre. Čekaj, pazi. Evo ga ide. Ima najjaču opremu, ja mislim. Jel imaš ti nešto za mene? Evo ga, Evo, iza tebe! Ne! Obori me. Pasi! I mene ubio. Ovoga. Jes. Evo nas ljudi. Misliš nas? Nastavili smo u drugu rundu. Ajmo da krenemo. Samo da vidim da pokupim neke stvari. Tako. Super golden apple. Ja nemam brate armor. U stvari nemam ender pearl. Imam ja. Samo da te lociram 10 ću dođu kod tebe. Brate, teško je da dođeš do mene sad. Ima... Pomoga nekome gađa se strelama. Gađa mi se strelama manje. Čekaj. Ne znam gdje si. Ja sam 100% na drugu stranu od tebe. Neki lik je sad pao dole, možda si ga video. Nisam. Jer me gađa ovaj, moram brate da se branim. Čekaj. Ne znam, pokušavam da im 10, ali te ne vidim. Čekaj, nemoj ništa da radiš sad. Dok se ne rešimo ovoga, brate, će me gađa dok me ne ubije. Pa idemo ovo kao prema sredini, ali ne u tačnu sredinu. Ajde, probaj. Okej, tu Pazi samo sam. da te neko ne gađa, zagradi se. Hoću. Samo uzem daske. To. Kako me lik nervira, čovječe. Šta sam sve našao na centru, brate. Okej, evo ga, ovaj lik ide. Oborio sam ga. Gledali imaš na centru. Oborio sam ga. Pa ne znam, ja ne vidim nikog na centru. Evo, brate, ne znam da li me neko gađa.
Ja sam na centru, pogledaj samo da me neko ne napada. Ono kao polu, ono kao ono srce pored centra. Ja sam na centru, u slučaju da me napadaš. Bre, što bi te napadao? Da li me neko zeza da i dalje nema Ender Pearl? Okej, imam Ender Pearl, sad ću dođem do tebe. Gdje si ti? Dole, okej. Jesi dole u vodi? Da, ja napravim ruku dole, ja možeš uđe. Izađi brzo. A ne, to si ti. Evo ga dole, rekao, evo ga dole. Pazi. Čekaj, polako sam. Pazi, dole. Napravio rupu, ne može da se uđe. Čekaj, ja moram, nemoj ništa da ješ dok se ja ne opremim. Nemoj. Ili još mač neki. Imam iron, imam wooden, imam stone. Daj mi stone. Evo to. Idemo dole, imam sekiru da probijem. Čekaj da si ja opremim. Jel imaš gapple? Imam. Što li nemam? Imam dve. A ne, Evo ti imam jedna. četiri kod sebe, uzmi. Ali ja imam Pa obične. imam ja obične. Ajde probij to polako. Ček. Probij, ali nemoj odmah da uskačeš. Izašao će, izađe. Evo ga. Ček, pusti ga, nemoj, čekaj. Imam ja luk. Pazi, čovjek pravi rupu. Ako imaš strele, gađi ga, nemoj mene čovječe. Udio sam tebe. Ali mogu mala rupa da bi... Idem ja na drugu stranu da probijem, a ti sad vidi. Jesi upao unutra? Nisam, će me ubiti, ulazi unutra odmah. Polako. To je izbrate. Bio me napolje. Ušao sam Pas- brate. Izađi brzo. Okej, zašto sam, hvala ti. Pazi, pomeri se. Jel imaš Otvori to. lavu, ne? Lev. Čekaj. Brate, ja upade, A, ti brate, da mi brate. nisi otvorio ovo, ja bi poginuo. A znaš, to Čekaj, si ti odmah. imam poison, beži. Baci odmah na njega. A, Čekaj. jao, sranje. Ubija sam. Probi dole, ubija sam probi ga. dole. Probilo. To. Ajde, uđi dole. Okej, bravo. Ovo- Pazi. Ovo je dobro. Čekaj da se kvarimo. Ne pomeri se. Beži. Tako. Stani sad da im šta To je mi to. treba. Jel imaš Ender Pearl? Evo ti 7 Ender Pearl. Čekaj, ti treba neki bolji mač, evo ti iron. Evo. Daj. To. Ček, pomeri se. Beži. Ček. Okej. Dođi ovamo. Evo. Ček, koliko nas je ostalo? Pa ne znam. Možda smo samo ja i ti, ne znam stvarno. 2 igrača preostalo, ja i ti, hoće da se fajtamo. Čekaj da se Ajde, pa, opravim da prvo. krenemo. Znači, ovo smo pobedili, uspješna epizoda. Da, sad nije bitno da li ćemo ja ili ti da pobedimo. Čekaj, Ti je na tu stranu, Može. ja na ovu, okej. Čekaj, može. čekaj, 3, 4, sad. Sad. Moj si. Nisi. A, nećeš, mrtav si. Aha. I moraš da umreš. Nisi. Pobedio sam. Umro si. A, brate. Dobro, bitno koji pobedio, bitno da smo Da. uspjeli. Nas To je dvoje. bilo to ljudi za ovu epizodu, vidimo se u sljedećem vrlo uskoro. Ćao.